Ovo je nastavak malopređašnjeg filma, obzirom da kad sam se spustila da uzmem torbu, ovaj aparat je sam prekinuo snimanje, ali mi nastavljamo dalje snimanje. Evo, znači, prikazali smo Kerušu. Moram sad ponovo da se vratim na nju. Ona je sad zaspala, malo se umirila. Evo, ona je, znači, ima groznicu, to je stanje njenog tela i dlake, imamo na prethodnom filmu. Sada ćemo da vam prikažemo samo ovo je njena opala dlaka svuda nakon iščetkavanja. Vidite koje su to količine dlake koje ona izgubi samo od jednog akutnog nanošenja. Evo je. Ovo je ta žuto-bela hemikalija, svetlo-bež, kako hoćete. I ona je bila puna te hemikalije jutros. Sada izlazimo na bazen za izmuljavanje. Ovo jezero Talužnik se inače nalazi odmah iza Ade Ciganlije. A danas na ovom jezeru vidimo i dva labuda. To su isti oni labudovi sa naših snimaka koje možete da nađete na YouTube-u o labudovima. To je isti onaj par labudova koji mene prati cele zime i koji poznaje moj glas iz daljine i dolete ma gde da se nalaze. Ja sam njih hranila na Savi, to je odavde kilometrima daleko, ali one su mi našli čak i ovde. Labudovi znaju kolike su emocije bilo kog živog bića, osjećaju njihov intenzitet. I ako osete da ste vi biće pune ljubavi, maksimalne, intenzivne, neizrecive ljubavi, oni će vas pratiti ma gde da ste. Takvi su labudovi. Sada ću da vam prikažem, evo, ovo je bazen za izmuljavanje i prikazat ću vam tu hemikaliju koja se nalazi na svakom spoju ovde. Vidite, ovo je, ovo crno, to je materijal kojim je obložen bazen i na svakom spoju koji ovde, ovih tih spojeva ima svuda, vidite koliki je toj broj, mada ne na svakih 3 metra se nalazi taj, nalaze se spojevi toj materijala. Tu je potkopana ta bledo-žuta hemikalija koja je u vidu sitnih gromuljica bledo-žutih. Evo možete vidjeti kako izgleda. Ta hemikalija, i to je ista hemikalija koja je nanesena na telo Keruše. Evo, ja ću da zaparam ovako sad kamenom. Pogledajte koja je ta količina samo ovde. Evo vidite. Ova hemikalija, vidite koja količina je to hemikalije i ona je bačena svuda na svakom ovom spoju, pošto ovde ima preko 100 ovakvih spojeva ovog materijala. To znači da je ovde naneseno preko 100 kg ove hemikalije. Evo kako izgleda. Treba li još da pokazujem? Kada gazite po ovom materijalu, sve probija to žuto kroz ovaj materijal. To je tako skroz dole. Ja ne sam da priđem dole, zašto se okliznuti, upašću u vodu. Evo, možete vidjeti, to su, kako je to potkopano. Naravno da to nije mogao da baci jedan čovek. Jer ovaj bazen za izmuljavanje je ogroman. Proteže se sve tamo do Reni Bunara. I pogledajte koliko ima ovih spojeva svuda, preko 100. Svuda je nanesena. Na samom ovom jednom spoju naneseno ima bar kilogram hemikalije. Možda stane u teglicu od 1 kilogram. Znači ako ima 100 spojeva, to je 100 kilograma hemikalije. A ne samo da se bacalo na ovim spojevima, nego se i u vodu ovog bazena baca svaki dan. Naravno da su ugrožene sve ptice ako slete baš na samu hemikaliju da piju vodu. Ali labudovi znaju šta je hemikalija. Ovo su već odrasli labudovi, tako da oni izbegavaju. Oni nikad neće doći da piju vodu gde vide da je voda promenjena boje. Sad ću da pokazati.
pokažem. Evo, pogledajte ovde, vidite, vidite sa same obale, ja ne mogu da siđem jer ovde je mulj. Sve ovo što je svetlo-žuto u vodi, ove svetlo-žute fleke, to je ta svetlo-žuta hemikalija koja se isto nalazi na spojevima i koja se baca u vodu. Ona se baca i na zemlju. Evo, vidite, to je svetlo-žuto. To odavde izgleda malo, ali mi ne možemo da priđemo blizu. Inače, to uopšte nije malo. Vidite. Ovde se nalaze psi i onda oni, misleći da će psi da ovde piju vodu, oni bacaju hemikalije tačno na mesto gde se nalaze psi, da bi naravno intoksinirali tela psa. Pa kad psi neće tu da piju vodu, onda im mažu istu tu hemikaliju po telu. Evo, prikazat ću opet i na ovom spoju, vidite, vidi se i bez razgrtanja, evo vidite ovu žutu hemikaliju. Ona je bledo žuta. Ove sitne crne kuglice, to su od ove biljke, to su njena zrnca, ali kada ovako promešate, vidite, ista žuta hemikalija svuda namazana između ovih spojeva. Ova žuta hemikalija se baca i po zemljištu i po vodi. I ovde na ovom jezeru ima je u ogromnim količinama. Evo vidite, ceo ovaj deo ovde vode je zagađen, znači to je bačeno direktno u vodu. Kako neko uspeva da baci vodu, da ubaci ovako, a da ne ulazi u mulj? To je bilo zanimljivo pitanje. Pa naprosto bace uz pomoć nekog, u neke plastične flaše ili malih čašica za sladoled, samo hitnu i onda pogode samu ivicu vode uz pomoć nekog uvijenog papirića ili boce koju proseku, boca padne tu u vodu, ali hemikalija ostane i ispusti se hemikalija. Evo, mi smo prikazali već ovim filmom, mislim, da vidite sve ovo ovde svetlo žuto što se vidi kad gazite. Evo vidite kako ja zgazim. Evo, pogledajte. Ta hemikalija probija. Sve je ispod ove tkanine što je iskopano, to je žuta hemikalija, znači potkopana. Mi se trudimo da nabacamo zemlju i pesak, ali zaista ova količina hemikalije je enormna da bi mogli da spasemo, mislim, bilo koju, na bilo koji način, bilo koju životinju, da na ovo ne ugazi. Evo, pogledajte ovde, ovde je sada dodata i zelena boja. Na ovu hemikaliju su stavili zelenu boju. Evo, ja ću da prikažem. Evo. Znači, pored ove svetlo-bež hemikalije, bacili su i zelenu. Evo je hemikalija belo-žuta. Rekla sam na svakom spoju. Kada ovu hemikaliju dodinete, ne osjećate ništa, ali posle nekih pola sata počne da vas peče, prosto suše se ruke i vidi se da je to nešto što nije zdravo, nije prirodno, u svakom slučaju je rizično za zdravlje. Kada se ova hemikalija baci u vodu, ona peni. I evo vidite ovde gde borave životinje, tu se bacaju hemikalije, a inače hemikalije su bačene čitavom ovom dužinom na svakom spoju, ne samo zbog životinja. Zašto se one bacaju, to ćemo dobiti odgovor od nadležnih, kao i koje hemikalija, čemu služi. U svakom slučaju, ovo je izvorišna zona i ovde ne bi smele da se bacaju nikakve hemikalije, jer voda iz ovih redenbunara, to je podzemna voda, se koristi za proizvodnju pijaće vode. Danas je 7. februar 2019. godine, a kada smo već ovde kod hemikalija, pokazat ćemo sada i kako izgledaju stabla. Stabla su ovde intenzivno tretirana crvenom hemikalijom i zelenom. Što ćete videti sada na snimku? Hektarske površine su iskrčene i uništene, ovde je bila velika šuma. Pogledajte bazen gde se završava, pogledajte koliko je iskrčeno van bazena, potpuno bespotrebno. A
a možete vidjeti ovo drvo koje je potpuno crveno. Crvena i zelena nijansa su ove godine u opticaju, odnosno, pogledajte boju, ne znam da li znate da u prirodi ne postoje crvena stabla. Postoje, postoje samo u mozgovima onih koji ovo rade. Pogledajte kakva je boja ovog stabla. Ne samo da se nanosi crveni, nego i zeleni. Ali mi ćemo vam pokazati postepeno da bi se uverili u istinitost onoga što govorimo. Pogledajte ovo stablo isto. Pogledajte kako izgledaju naše nekadašnje šume. Više nisu ni šikare. Sve je izlomljeno i sečeno, hemijski tretirano, pobacano. Ovo je sve bilo tretirano zelenom hemikalijom, vidite, to je svetlo zelena. Znači, tretirana je komplet vegetacija i mlado žbunje. Pogledajte koliko rupa od insekata. Sve te hemikalije uopšte nisu zaštitne. One ne štite od insekata, nego uništavaju stabla. Kako izgleda stablo. Ako neko misli da ovo prirodna boja drveta, onda se veoma vara. Poprečni preseci svih posečenih stabala u gradu Beogradu govore o teškoj intoksikaciji samih stabala. Odnosno, vidi se po poprečnom preseku da su ona višestruko hemijski tretirana u nedozvoljenim koncentracijama, veliki broj puta tokom godine. Većina pesticida se nanosi 2 puta godišnje u razmeri 1:1000. Međutim, ovdje se radi maltene o jednonedeljnom nanošenju hemikalija i to u veoma visokim koncentracijama. Evo vidite kako su stabla crvena. S jedne strane crvena, s druge strane zelena. Ova će sva stabla za 2 godine, a neka i ranije, znači potpuno biti uništena. Pogledajte ovdje, ovdje imate zelenu hemikaliju, imate belu i crvenu. 3 hemikalije. To se sve vide, ove hemikalije vide se na poprečnom preseku. Kad posečete stablo, isto ove hemikalije vide se na poprečnom preseku stabala. Znači, evo ja ću pokušati da se približim. Evo vidite. Crvena, bela, zelena, bledo zelena. I ovdje imamo 3 jako zelena stabla. Mlada su stabla, ali stabla će vrlo brzo propasti zato što su već 2 godine pod ovom zelenom hemikalijom koja se stalno obnavlja, oni stalno iznova hemijski tretiraju. Evo vidite koliko je to visoko zeleno i celim obimom stabla je stablo zeleno. To nije mahovina. Mahovina je gusta travica koja pokriva rupe u kori. A ovo je hemikalija. Pogledajte kako je zeleno stablo. Pogledajte u odnosu na ostalu vegetaciju boju ovih stabala. Ako mislite da u prirodi postoje zelena stabla, pa ne postoje.
postoji samo zelena mahovina. A ovo su čitavim obimom stabla hemijski tretirana, zelena i jako visoko do visine 5 metara. Isti je slučaj sa ovim stablom. Ovdje drečevo zeleno. Hemijski tretirano celim obimom i visoko. On je već izgubio sve grane, ove niske, to su sve otpale, osušile se. I ovo naše čuveno stablo koje su ostavile 4 firme, Millennium Team, Strabag, Hidrobaza i Pomgrad. Uništile su svu kompletnu šumu, vegetaciju, žbunje i rastinje, iskrčile, ostavile su ovo drvo. Zašto su ostavile ovo drvo? Pa da bi mazali hemikalije. Zašto da mažu samo novo ostavljeno drvo? Zato što životinje koje tu žive doći će leti da se sklone u hlad. Su oni sve drugo ovde posekli, hlada više nema. Tako da na ovom drvetu vidimo belu hemikaliju. Ovo je bela. Vidimo zelenu, bledo zelenu. Vidimo hemikaliju boje cigle. To je ova ovde. Zatim ponovo bela. Kako izgleda stablo. Ponovo boja cigle. Žućkasta, evo. Zatim ponovo zelena. I ovo drvo zaista treba mu odati počast na bolovima koje trpi, jer ga svakodnevno jede milione insekata. Slikat ćemo ga ovako. Evo malo iz daljine, pogledajte na što liči stablo. I kako se to boje. Već je ono osušeno u velikoj meri, samo gornji deo krošnje još ostao sa malo lišća. Pitanje je da li će ove godine i olistati. Ovdje ćemo završiti naš film sa pričom o tome da se pesticidi ne nanose na stabla, znači samo da bi se uništili stablo. Pesticidi u akutnoj fazi izazivaju pospanost, letargiju, tupost, smanjenje fizičke sposobnosti. Znači smanjuju mentalne i voljne aktivnosti čoveka. A u akutnom udisanju velike koncentracije izazivaju paralizu disanih mišića, mogu dovesti do gušenja. Kod dugotrajnog hroničnog kratkotrajnog udisanja pesticida, malog intenziteta, može doći do teških plućnih infekcija, oštećenja. Znači ako vi dugi niz vremena udišete malu količinu pesticida, vi se nećete ugušiti akutno, ali u hroničnom smislu imat ćete bilo kakve respiratorne teškoće, odnosno plućne teškoće i oboljenja pluća. Ovdje ćemo završiti naš film. Ovo, ovdje što smo vidjeli, ova stabla i sve, nalazi se jedno gareni bunar u daljini. Vidi se ona bela zgrada. To se sve nalazi odmah iza Ade Ciganlije. Ovo inače spada u užu izvorišnu zonu. Ovo drži Srbija šume, a nadgleda, ima nadzor na njim Beogradski vodovod i kanalizacija, obzirom da su to, da se ovde nalaze, nalazi se jezero, nalazi se Ada Ciganlija, nalazi se reka Sava. Međutim, vidite da iako je to uža izvorišna zona, hemikalije se nanose u ogromnoj količini i to nije nikakav prirodni izmet životinja koji bi mogao brzo da se razgradi. To su jako teške hemikalije koje će dugotrajno zagađivati ne samo stabla, nego i zemlju, vodu i vazduh. Evo, mi sad idemo ovde ka izlazu i vidimo ovde, mislim, ovo su stara stabla koja su posečena i uništena još pre 2 godine kad je ova firma došla. Vidite, leže tu. Većina ih je odnelo lokalno stanovništvo. A ovde ćemo prikazati ponovo crvenu boju stabla. Ovo je trokrako stablo. Evo vidite kako izgleda hemikalija crvena koja je naneta na stablo. Ovde je naneta zelena, ovde dole crvena. Ovo je mahovina. Pogledajte, mahovina, to su lepa polja, čupkaste travice, guste. Međutim, ovo ovde zelenkasto je hemikalija.
Ovo je dole mahovina, to je mahovina. Ovdje ćemo naš film završiti.